predavanje nosi naslov, kao što znate, kao što je izreklamirano, Srpski 20. vek, demokratija i autokratija. Moram da kažem da će se ovo predavanje bazirati na, naravno, istorijskim i svakim drugim faktima, ali i na izboru autora, odnosno mene, znači na izboru onoga što mislim da je značajno i što mislim da treba da kažem i što mislim da je, da treba da bude poruka ovog predavanja. Takođe hoću da kažem još jednu stvar, a to je da ću prvi deo predavanja posvetiti društvenim uređenjima demokratije i autokratije, da ću pokušati globalno da sagledam taj fenomen sa jednog psihološkog, a pogotovo duhovnog aspekta, i da ću onda u drugom delu predavanja, koja će biti da li jedna trećina, da li polovina, to što sažmemo u prethodnom delu, da primenimo, da vidimo kako se reflektovalo na srpski 20. vek i na srpski narod. Takođe, hoću da kažem da ću možda zaviriti stidljivo i u 21. vek, odnosno u aktuelna dešavanja, jer priznaćemo svi, u aktuelna dešavanja je najbolje zavirivati stidljivo iz raznoraznih razloga. Ja neću sada da ih navodim. Dakle, na neki način ovlaž okarakterisati neke tokove u Srbiji i neke globalne tokove. Moram odmah da vam kažem jednu stvar koja možda može da zazvuči u eri globalnih trendova, pa i trendova u Srbiji, da nisam neki zaljubljenik u demokratiju. Nisam protiv demokratije, ali nisam ni neki zaljubljenik u demokratiju. Čak se ne bi složio ni sa onom Čerčilovom, demokratija nije nešto naročito, ali eto, najbolja od svih drugih društvenih sistema. Čak se ne bi ni sa tim složio. Takođe moram reći još jednu stvar. Nisam toliko protiv autokratije. Generalno jesam, jer ona sama po sebi oduzima slobode koje demokratija nudi. Ali sve to pogledano iz drugih aspekata može izgledati sasvim drugčije. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da su i jedan i drugi društveni i državni sistem u određenim trenucima nekom društvu potrebni. Znači, društvo nekada uđe u situaciju, uđe u jedan problem, kada samo, kazaću žargonski, čvrsta ruka možda može da sredi to društvo i da reši neke nagomilane probleme. S druge strane, ukoliko ta čvrsta ruka potraje, ona postaje jedan veliki despot i postaje jedna kočnica za to društvo i osnov za kasnije urušavanje društva, ukoliko vremenom to društvo ne počne da dobija demokratske slobode. Da bi uopšte pričali o državnom sistemu, mi moramo, bar po mom mišljenju, da se osvrnemo na fenomen vlasti. Svi imamo i svi smo u situaciji da slušamo o vlasti, da gledamo borbu za vlast, ko je istoričar, on ima pamćenje od nekoliko hiljada godina i ko se uopšte bavi intelektualnim radom ima takvo pamćenje, ali i svaki pojedinac, svaki običan čovek prosto može kroz utrkivanje za vlast koje se dešava u savremenom svetu, ne samo kod nas, nego dakle, u čitavom svetu, da zaključi nešto na prvu ruku, a to je da je vlast svima koji se bore jako bitna. Znači, svima je vlast jako bitna, šta više u praksi političke teorije je definisano da stranke, organizacije, svi koji se bave politikom, bave se zbog toga da bi osvojili vlast. Znači, to nije ni tajna, to je prosto tako i to je sastavni deo profesije, to je finale na neki način onoga što
oni koji se bave politikom i koji učestvuju u društvenom javnom životu hoće da ostvare. Šta je to vlast, pitali su se mnogi filozofi, šta je suština vlasti? Recimo, ja ću pomenuti samo jednog književnika naše koji u vremenu vlasti, knjizi Dobrica Ćosić, knjiga se zove Vreme vlasti, to je jedna od njegovih poslednjih knjiga, pita se šta je to vlast, kad ona počinje, s tim što on vlast shvata većinom kao nasilje, nasilje čoveka na čoveku. Naravno, to nasilje je nekada brutalno, a nekada je i sofisticirano. Nekada je ono sofisticirano kroz institucije koje su napravljene i koje vrše ulogu te vlasti i sprovode ulogu da li glavnog čoveka, da li oligarhije, znači da li autokrate, da li izabranog predstavnika kroz demokratske institucije. Još samo nešto da naglasim. Današnja demokratija nije kao antička demokratija. Demokratija nikada nije postojala u bukvalnom smislu reči vladavina naroda. Čak i u antičkoj demokratiji, gde je ona bila mnogo pogodnija, znate, kada imate državu malu, polis, grad, gde je Atina kao najveća u Staroj Grčkoj imala 160.000 stanovnika u vreme najvećeg procvata, ni tada nisu učestvovali u demokratiji oni koji su bili oruđa koja govore po Aristotelu, a to su robovi. Dakle, ni tada. Moderna društva, velike države, velike nacije koje su se stvarale, pa počeši od 15. veka pa sve do 20. veka u Evropi, zbog svoje veličine i u Sjedinjenim Američkim Državama, zbog svoje veličine prosto nisu mogle taj oblik demokratije da priušte i ovo, ono što mi imamo sada, to je na neki način predstavnička demokratija. Znači, narod vlada posredno, ne direktno, nego indirektno, preko svojih predstavnika. Koliko je to efikasno, koliko oni održavaju volju naroda, to je zaista sada stvar za diskusiju i može o tome da se raspravlja, ali to nije ni u krajnjoj liniji tema ovog našeg predavanja. Ja ću morati da se vratim na sami početak, možda će to ovo predavanje učiniti malo atipičnim, da bi objasnio otkud čoveku taj poriv za vlast. Malo pre smo rekli da se svi bore za vlast. Čak postoji izreka u narodu, daj mu vlast pa ćeš vidjeti kakav je čovek. Znači, vlast je nešto što na neki način gura čoveka u jednu vrstu transa. I proučavajući i posmatrajući ljude koji imaju vlast, primetio sam da su oni potpuno drugčiji. Da oni potpuno drugčije psihološki doživljavaju svet i da oni potpuno drugčije duhovno doživljavaju svet. Znači da je to nešto duboko, duboko, iskonski u čoveku nešto što mu prija. Vlast povezano sa tim moći. Znači nešto što prosto nemoguće izbaciti iz čoveka. Prosto smatram da čoveku zameriti što dobija takve impulse na vlasti je na neki način pogrešno, jer to je negiranje ljudske prirode. Ljudska priroda je prosto takva. E sad ja hoću da se vratim na neki sami početak, da vidim otkud je ona takva i zašto je ona takva, jer to mora imati nekakvog razloga. Da bi se vratili na početak, mi bi morali da krenemo od samog početka. A po meni je sam početak knjiga Postanja, Biblija, dakle prva knjiga Biblije, gde Bog, ja sada parafraziram, stvarajući svet, kako ono piše po redu, stvara mesec, zvezde i tako dalje, pa bilje, pa životinje i tako dalje, i kao krunu stvaralaštva stvara čovek. I sav svet koji je stvorio predaje u ruke čoveku. Znači, čovek je rođen da vlada svetom.
Znači, po Božijem domostroju, po Božijem planu, čovek je stvoren da vlada svetom. On je dobio svet kao stvorenje jedino razumno, po slici i prilici da se ostvari kao Bog po blagodati i da vlada svetom. Otud ta želja čoveku, bez obzira čoveku koji je upao u greh, a reći ću nešto i o tome kako je upao u greh i koliko je to značajno, jer obično se to minimizira i prosto po mom mišljenju i ne shvata i ne obraća dovoljna pažnja na to sve. Dakle, čovek kao takav ima duboko u sebi želju za tim. Ona kada se ne ostvaruje na pravi način, na jedan blagodatan način, božanski način, ona se ostvaruje kroz jedan strastven način, kroz jedan trans, kroz jednu izopačenu, čak bih rekao, razvratnu želju da se kontroliše i vlada svetom. To vidimo po globalnim tokovima. Vidite globalne tokove, znači globalni igrači hoće po svaku cenu da vladaju svetom. Naravno, u to spadaju i vladanje resursima, i vladanje prostorom, i tako dalje. Ali suština cele priče je uvek u tome da se vlada, u moći. Čak nije ni novac suština priče. Novac je nešto što treba da omogući to sve. Da omogući taj trans, tu lepotu i to iskonsko, uslovno rečeno lepotu, jel? I to iskonsko što je čovek dobio u startu. Znači, čovek dobija to u startu. I sada kada pogledamo ovako, hipotetički, meni je jako zanimljivo da kažemo ovako. Demokratija je autokratija. Da li je Adam, kome je čitav svet stavljen pred noge, da li je bio autokrata ili demokrata? Vraćam se na onu svoju tezu. I jedno i drugo društveno uređenje je u nekom trenutku potrebno određenom društvu. Međutim, oni se nekad i prožimaju. Jer ako je Adamu dat ceo svet stvoreni, da on bude apsolutni gospodar, mi možemo na osnovu toga zaključiti da je on autokrata. Međutim, ako kažemo ovako, da su se sva stvorenja dobrovoljno, iz ljubavi, pokoravala Adamu, odnosno da su sadejstvovala sa Adamom, da su bila u harmoniji sa Adamom, da je vladao jedan duh i jedno mišljenje, uključujući i čovečicu, Evu, pre pada, mi možemo reći opet s druge strane da je Adam bio i demokrata, jer demokratija je vlast većine. Adam je imao većinu i imao je istovremeno apsolutnu vlast. Znači, mi imamo jedino u tom slučaju, pre pada, jedan spoj gde možemo da spojimo ne samo demokratiju i autokratiju, nego i sve nijanse demokratije, ja ih namerno nisam nabrajao, demokratija ima više nijansi kao i autokratija. Znači, imamo jednu takvu harmoniju. Imamo ljudsku zajednicu koja je stvorena i koja je čak iznad i jednoga i drugoga, gde se kaže ovako, stvorena je žena i sada ste vas dvoje, jedno telo, dve duše, ali ne može biti ista duša, svako ima svoju ličnost prosto, ali ste jedno telo i to je organizam. I to je funkcionisalo do onog trenutka, dakle, do onog trenutka kada dolazi do pada. E sad, taj pad se često, kao što sam rekao, minimizira, međutim, taj pad je jedna velika tragičnost čovečanstva. Ja ću u nekoliko rečenica pokušati da objasnim, onda ću preći na istorijske delove i vratiti se malo na temu i pokušati da zaista povežem ovo što sam sada rekao sa onim što ću kasnije reći. Dakle, kao što znate, vi verovatno ste čitali Bibliju, Adam je postavljen u rajski vrt i rečeno mu je, jedi sa svog, opet parafraziram, ne citiram, jedi sa svih plodova iz rajskog vrta, ali nemoj sa drveta poznanja dobra i zla. To se obično smatra kao zabrana, što je apsolutno pogrešno. Apsolutno pogrešno. Zašto? Zato što je drvo poznanja i zla
poznanja dobra i zla. Zato što je pomešano dobro i zlo. Zlo. U svakodnevnom primjeru uzmite ovu flašu vode. Voda je dobra, bistra, lepa, zdrava. Ali stavite u nju samo jedan trun otrova. Znači, to je pomešano dobro i zlo, ali će sva voda biti zatrovana. Znači, nemoj jesti sa toga, jer onog trenutka kad to uradiš, umrećeš. To je očinski savet. A kako da Adam bude slobodan? Kako da Adam ne shvati sve to što je dobio od Boga kao prisilu? Jer znate, ljubav ako je prisila, ako nema alternativu, ona nije ljubav. Ona je samo ljubav onog trenutka ako ima alternativu i ako čovjek može da bira, ako je povezana sa slobodom. Znači, to je jedna kao Božja zapovest, to je jedna opomena Adamu, jedan pokušaj da se on usmeri na pravi put. Međutim, dešava se ono što se dešava. Kušač kroz zmiju nagovara Evu, kao što znate, da jede sa drveta poznanja. A to drvo, gledajte, kao danas čitav svet, ono je puno jarkih boja, ono šljašti, ono privlači, ono je lepo, ono na neki način deluje mnogo privlačnije od svih ovih drveta života. U trenutku kada je Eva poverovala kušaču, iz nje je izašao Bog, ona više nije imala orijentaciju i ona jede sa tog drveta. Daje Adamu. Adamu se isto ponavlja. Ali sad dolazi ono što je najbitnije. Adam se sakriva od Boga s kojim do tada kontaktira potpuno, hajde da kažemo, na ravnoj nozi. Jer ljubav, bez obzira koliko poštuje hijerarhiju, u ljubavi su svi jednaki. Svi služe jedni drugima. Bog pita Adama, zašto si to uradio? Adam odgovara, pogledajte sad ovaj odgovor. Adam koji je do tada živeo u harmoniji s Bogom, kroz Božiju ljubav posmatrao čitavu prirodu, ništa mu nije imalo značaja bez tog blagodatnog jedinstva. Znači, on je potpuno svestan šta je Bog. Zamislite sad Adamov odgovor. On kaže ovako, otprilike, nisam ja kriv. To je uradila žena koju si, kaže, udružio sa mnom. Pogledajte sad razliku u njegovom razmišljanju. Sad je odjednom Bog taj koji je u stvari napravio udruženje protiv Adama da bi na neki način ga izgnao iz raja. Pogledajte tu razliku u razmišljanju u mozgu. Prvi Adam, onaj pre greha, to je Adam kakvog su uspjeli da dostignu svetitelji. Drugi Adam, posle greha, to smo mi. Manje više svi. To je ogromna razlika između ta dva Adama. Dakle, to je ogromna razlika. I sada, rezultat svega toga, rezultat sve te harmonije, sada sasvim obrnuta situacija. Sve ono što se pokoravalo Adamu, zbog njegove neposlušnosti, odnosno, zbog njegovog napuštanja Boga, nije Bog njega napustio, nego Adam napustio Boga. Zbog njegovog, dakle, napuštanja Boga, čitava priroda počinje da buntuje protiv Adama. On se menja i fizički. Njemu i koža, on postaje smrtan, prosto rečeno. Njemu i telo substancijalno se menja. I upravo tada počinje stvaranje ljudskog društva. Stvaranje ljudskog društva zašto? Zato što Adam, bez obzira što je izgnan iz raja, on je sačuvao sve osobine superiornog bića. Sve u odnosu na sva ostala bića. Sve osobine bića koje može da stvori ljudsko društvo i sve osobine bića koje može da vlada ljudskim društvom. I ljudskim društvom i čitavom prirodom. I upravo zbog toga, dakle, tada počinje istorija i tada počinje istorija lutanja ljudskog roda kroz razne, dakle, pokušaje da se stvore sistemi
da se stvore sistemi koji će, dakle, odgovarati potrebama ljudi i koji će na neki način uspeti, dakle, da organizuju ljudsku zajednicu. Moram napomenuti da ti sistemi su se nekada oslanjali na Boga, nekada nisu. Jer čovek nije izgubio potpuno kontakt sa Bogom. Da je izgubio potpuno, bio bi potpuno izgubljen. Dakle, u svakom slučaju, svi ti sistemi su rezultirali, ja sam zato i stavio demokratija i autokratija, postoje i druga društvena uređenja, dakle i oligarhija i plutokratija i tako dalje. Ali su mi ova dva onako najupečatljivija. Da li vlada narod, da li vlada pojedinac. Pokušao sam da pokažem da ta dva sistema u jednoj harmoniji se čak i ne isključuju, znači u jednom svetu prvobitnom, ali u ovom svetu našem oni se smenjuju upravo zbog toga što je na neki način u određenim periodima ljudskom društvu potrebno jedno, potrebno drugo. Ja ću još navesti primer Rimskog carstva, kako je došlo tada do smene demokratije, zato što je to jako upečatljiv primer, bar meni, i onda ću navesti primere kako je došlo do stvaranja demokratije na zapadu i u Srbiji, dakle, u nekom pravoslavnom civilizacijskom krugu. Dakle, vi ste imali u Rimskom carstvu jedan dug period republike posle proterivanja kraljeva i ta republika je funkcionisala nekoliko stotina godina i to jako dobro. Sve institucije su funkcionisale, na čelu čitave republike je bio senat. Senat, otprilike, možemo reći kao savet staraca, koji su nadgledali, dakle, i konzule, i cenzore, i edile, i kvestore, koji su sve bili državni službenici. Sve je to funkcionisalo do jednog određenog perioda kada je Rim počeo da se širi, kada je Rim postao svetska sila, i kada su počeli da se nagomilavaju veliki problemi. Veliki problemi pre svega vojnika veterana i drugo seljaka bez zemljaša. Uporedo s tim, sve veća ravnodušnost vladajuće klase koja je sebi prigrabila sve resurse, ne umejući da proceni da to treba da podeli prosto da bi na neki način društvo funkcionisalo, je dovelo do toga da su se počeli u Rimu pojavljivati ljudi koji su hteli da promene takvo stanje. Prvi među njima, obično prvi nastradaju, su bili braća Grasi koji su pokušali da kroz određene reforme promene to stanje, ali su oni utrli put takozvanim vojnim demagozima, sposobnim vojskovođama, istovremeno političarima, koji su sada počeli da koriste nezadovoljstvo vojske i da zajedno s tom vojskom podrivaju temelje starog sistema. Tu su se stvorile dve stranke, nisu to stranke u današnjem smislu reči, ali dve grupacije, Optimata i Populara. Optimati su bili ti stari senatori i ta stara aristokratija, a Populari su bili ti novi vojni demagozi koji su bili populisti, obećavali, Boga mi nešto ispunjavali tim vojnicima, što ovi nisu teli, i seljacima bez zemljašima. I tokom narednih 100 godina oni su podrivali taj sistem. Podrivali taj sistem dok Rimsko carstvo nije prešlo iz oblika demokratije praktično, sve više prelazilo praktično u oblik autokratije. Priča se završila kompromisom te dve elite, ali ovog puta sa prvim čovekom, imperatorom, koji još uvek nije bio u bukvalnom smislu autokrata, ali koji je na neki način držao sve konce u svojim rukama. Priznao je privilegije elite, ali pod uslovom da se priznaju privilegije i ostalih struktura društva i, naravno, samih tih vojnih demagoga, od kojih je on bio poslednji, a to je bio car Oktavijan Avgust, koji je uspostavio Pax Romanu, čuvenu,
I Rim je tada išao sve više ka autokratiji. Posle 200-300 godina, to je period principata u Rimu, doći će do perioda dominata, gde je praktično bila apsolutna istočnjačka despotija. Rim više nije ličio na ono što je ličio pre toga. Ovo sam rekao da bi pratili proces, a možete ga jako dobro pratiti, jako je sličan. Jako je sličan proces u aktuelnoj, današnjoj Americi. Jako je sličan. Jer imate jednu strukturu liberala ili neokonsa koji dugo vladaju, koji drže sve strukture društva američkog i svetskog, gotovo sve i svetskog društva, koji izazivaju krize praktično i preko kriza ovladavaju resursima u svetu, koji sada već lome, znate kad lomite šipku, lomite i ona dođe pred pucanje, ali oni ne vide da ona pred pucanje, prosto. I tada kao da, na neke, a oni su demokrate, oni su izvanično u demokratskoj stranci, oni su demokrate, oni stvaraju institucije demokratske, naravno, to sve što oni izvoze, to je više kolonijalna demokratija, ali to je demokratija. I oni su ubeđeni da su demokrate. I sada pogledajte, u jednom trenutku, taj oblik demokratije, koji kaže ovako, mi posjedujemo ceo svet, naše je sve, za to sve uradit ćemo sve. I zato savijamo tu šipku, nas uopšte, mi čak i ne vidimo tu šipku, ali ta šipka će pući. Otuda, mnoge strukture, gledajte, u raznim državama, tom politikom stvaraju prvo Putina, ali ajde, možemo da kažemo, Rusija je vekovni neprijatelj Amerike, Putin bi svakako bio stvoren, Putin ili neki drugi Rus bi bez obzira na Ameriku kako se ponaša, ponašao se tako. Ali gledajte, stvaraju se i Erdogani, koji sve više pokušavaju kroz populizam i vraćanje islamskom faktoru, dakle tradiciji, da ovladaju društvom i uspevaju. Stvaraju se Orbani, ali ono što je najbitnije, pazite, u samom srcu, to rađa Donalda Trumpa. To rađa Donalda Trumpa populistu, koji klizi ka autokratiji. Ja vas sad pitam, naravno ne da mi odgovorite, nego prosto pitam se i ja, da li je bolja demokratija Clintonove ili autokratija Trumpova? Naravno, niti je ovo totalna demokratija, niti je ovo totalna autokratija, ali liči na to. Trump je populista, on se obraća prosečnom Amerikancu. On se obraća onom Amerikancu koji nije zaražen NGO sektorom i mnogim ljudskim pravima, mnogim već izopačenim stvarima. On se obraća onom Amerikancu koji je tradicionalan, koji je protestant i koji je negde isključen iz struktura vladanja i struktura društva. A vladanje i učestvovanje u demokratiji u Americi je jako usađeno. Dakle, ovo sam napravio paralelu prosto da se vidi Rim i Amerika, jako je slična stvar. Isto tako da kažem da demokratija i autokratija se negde gotovo da ne mogu i da se razdvoje. One prelaze polako jedna u drugu i da su nekada potrebne jedna drugom. Evo još jedan primer zanimljiv. Donald Trump, iako ima kontakte sa Putinom, na primer, sa Erdoganom, ali s Putinom je najbitnije, jer to je najbolnije Amerikancima, ima dobre kontakte s Putinom. Ali gledajte, ako slušate izjave Donalda Trumpa, on kaže ovako, mi ćemo priznati Rusima pripajanje Krima, što je potpuna jeres za demokrate i za neokonse. Ali s druge strane, on kaže, Rusi treba da se povuku iz Donbasa i iz Ukrajine. Znate, Donald Trump neće da negira rezultate njegovih prethodnika. Neće on stvarati neki novi svet. Ali on će možda 10% da povuče na neki način ručnu
čime nudi rešenje. Ovi ne nude rešenje, ovi nude rešenje, dajte nam sve. Uradit ćemo sve da bi dobili sve. Donald Trump nudi rešenje. Ima jedna stvar jako bitna kod Donalda Trumpa. To daje uslov da ga prihvati ceo svet. Vi vidite i po Srbiji, naravno, najviše vidite, ali vidite i po čitavom potlačenom svetu da on stekao neverovatnu popularnost. Izbori u Americi su postali praktično izbori jedne svetske države. To je postala jedna svetska vlada, a predsednik Amerike je postao prvi čovek sveta. Tako otprilike je percepcija. Tako da, u tom nekom smislu hoću da kažem da je neke stvari jako teško razlučiti kada je u pitanju demokratija i autokratija. Još malo ću se osvrnuti na oblik demokratije generalno na Zapadu i u Srbiji, mentalitetski, psihološki i duhovni, i onda ću preći na 20. vek da vidimo kako se to održavalo kod nas. Prva stvar, kada kažemo, demokratija je na Zapadu nastajala u gradovima, a u Srbiji na selu. Sad je to jako zanimljivo. Kako je to u gradovima na Zapadu nastajala demokratija? U apsolutističkim monarhijama koje su se stvarale, čak pre toga u feudalno rascepkanoj Evropi, staleškoj, gde kmet i običan čovek, kako god da se on zvao, nije imao nikakva prava, a imao je nekakve veštine, kroz građenje zamkova, crkava i tako dalje, imao neke zanatske veštine, ljudi su počeli da beže od feudalaca i da stvaraju svoje naseobine. To je negde 8., 9., 10., 11. vek i to je jezgro gradova budućih. U gradovima se vremenom stvarala jedna takva struktura društva gde je mogla da vlada i oligarhija, gde su mogli da vladaju, zavisi kako gde, ali se stvarao jedan sistem. Stvarale su udruženja, stvarale su se snafi zanatlija, ovih, onih i tako dalje, koji su se borili za svoja prava i ravnopravno u tom društvu učestvovali, ako su bili vredni, ako su znali nešto da urade, ako su znali, dakle, da privrede tom gradu. Vremenom su oni sve više jačali i sad pogledajte ovako, dešava se negde jedna vrsta kompromisa krajem 15. i početkom 16. veka, gde su gradovi toliko jaki i da je buržoazija toliko jaka, da je spremna sa nominalnim monarhom, koji nema vlast nad okolnim feudalcima, spremna je da se udruži zbog jedinstvenosti tržišta, da se udruži kako bi ovaj uništio te ostale feudalce i kako bi se stvorila jedna država na prostoru koju može da kontroliše monarh u savezu sa građanima. Monarh to kontroliše i on postaje na neki način, uz uslove koje mu građanstvo nudi, postaje prosvećeni monarh i to je početak apsolutističke monarhije. Ona je apsolutistička. Monarh vuče pravo božansko. On ima nekakvu moralnu odgovornost, ali on u principu nema odgovornost. To je autokratija. Ali ta autokratija u jednom trenutku odgovarala i onima u gradovima koji su već gradili oblike demokratije. I vi imate istovremeno, prožimaju se ta dva društva, a istovremeno su korisna jedna i druga. Jer pazite, u tom trenutku da je apsolutistička monarhija, da su organizovani izbori, na primjer, početkom 16. veka u Francuskoj, to bi opšti haos bio. To uopšte ne bi moglo da funkcioniše. Znači, to je moglo da funkcioniše tek 300 godina kasnije, i to kroz krvave revolucije, kroz krvave građanske ratove, pa jednu praksu stogodišnju i tako dalje. Dakle, vi imate takav jedan eksperiment koji je kasnije nastavio da se razvija u zapadnoj Evropi i koji je
Dakle, rezultirao revolucijama prvo u Francuskoj, a posle tokom čitavog 19. veka u čitavoj Evropi i stvoren je jedan već u 20. vek smo ušli, kad su manje više sve države bile demokratske, poslednji bastioni, valda, antidemokratije su bili Bečka monarhija i Osmanlijsko carstvo. Dakle, taj sistem je vremenom, vekovima osvajao na neki način, osvajao čitavo društvo. Hoću da kažem još jednu stvar. Na zapadu je ostalo i dalje, i dan danas je tako, i ta demokratija, i ta autokratija, i ta državna organizacija, i taj sistem, sve je okrenuto zemaljskom. Dakle, država, ako kažemo narod, narod koji ostvari državu, postaje nacija. To je jedan viši stepen koji narod ostvari, ali on ostvaruje svoju ulogu i svoj smisao u, dakle, koncertu savremenih država, dakle, u globalnom poretku, ali u ovozemaljskom svetu. Dalje od toga se ne vidi. Dalje od toga se ne vidi. Tu je pad Adamov, tu je onaj pali Adam, dakle, došao do svog trijumfa. Sva razmišljanja zapadnoevropskog čoveka, izuzimam narod, naroda uvek ima pobožnog, religioznog, duhovnog i tako dalje, ali sva razmišljanja, sve koncepcije koje su dolazile iz Francuske, Engleske, Nemačke, Amerike, sva razmišljanja su bila koncentrisana na ovaj svet, na ovladavanje ovim svetom, čak je to dizano i danas se diže na nivo mistike. S druge strane, zanimljivo, kada se zapadna Evropa razvijala, Srbija je potpala pod ropstvo Turske. S jedne strane imamo, dakle, jedan islamski faktor koji je nama, neću da kažem inferioran u odnosu na hrišćanski, ali je stran u svakom slučaju. I to je jedna otežavajuća okolnost bila Srbima i svima onima drugima koji su potpali pod uticaj Turskog carstva. Ali imamo nešto i zajedničko, zanimljivo. Ako francuski kralj i španski i bilo koji smatra da vuče svoje poreklo ili da mu je poreklo božansko, da on ima moralnu odgovornost pred Bogom, a ne pred narodom, što znači da je apsolutista, to isto ima i sultan, samo u islamu. Nema, ama baš nikakve razlike. S tim, znači suštinske nema razlike, s tim što je taj faktor u islamu, odnosno u Turskom carstvu, bio mnogo snažniji. I to je carstvo bilo napravljeno kao carstvo robova Allaha. Prvi rob cele priče je bio sultan. Zakon je bio glavni i o tome vrlo često piše i najbolje možda piše naš istoričar Radovan Samardžić. E sad, kako je nastajala demokratija među Srbima u takvom okruženju? Nije nastajala u gradovima, nije skoncentrisana na materijalnu dobit i profit. Ona je nastajala, što je jako bitno, u okviru pravoslavne crkve i pravoslavne duhovnosti. Srbi su bili odeljeni. Vi znate da su gradove osnivali većinom pripadnici islamske veroispovesti. Bilo je i Srba, i Bugara, i svi koji su bili pod turskim ropstvom. Bilo ih je koji su učestvovali u životu gradova, ali su na neki način morali da budu politički podobni. Tadašnja politička podobnost je bila prvo koketiranje sa islamom, a onda i primanje islama. Znači, prosto je bilo tako. Tu nema ni osude, nema ni ljutnje, nema, prosto je bilo tako. Onaj drugi deo Srba, oslonjen na pravoslavnu tradiciju, koja nije cilj uloga nacije i naroda,
i ostvarenje nekog cilja u ovome svetu, nego u eshatonu. Eshatologija je nauka, dakle, koja uči o tome, uči, dakle, o kraju istorije, njenom razrešenju i bitisanju čovečanstva posle istorije. Dakle, taj duhovni svet, mogu slobodno da kažem, isti Adam kao i onaj zapadni, pali, ali jasnija težnja kao onom Adamu koji nije pao, je postojala na istoku. Ona je podrazumevala siromaštvo, ali kaže se da svako dobija ono što hoće. Zapad je teo bogatstvo. I dobio je bogatstvo i bogatije. I često su mi malo i te priče, mi da stignemo zapad, nerealne. Mi zapad nikad nećemo stići. To je moje mišljenje, možda je malo pesimistično, ali ja mislim da mi zapad nikad nećemo stići, jer prosto nismo stvoreni za to. Kao što ja nisam stvoren da igram košarku, jer sam visok 178, a nisam 20. Jel? Tako da, ta naša demokratija je nastajala, dakle, u jednoj kombinaciji pod blagoslovom crkve, kakva goda je bila, i ona je bila oštećena u okviru Osmanlijskog carstva, ali ona podrazumevala kao pre svega sabornost. A sabornost znači jedinu varijantu da i ličnost može da se ostvari. Znači i ličnost i sabornost. Te priče, ja ili mi, odnosno individualizam ili kolektivizam, u to smo padali i počeli smo da padamo i mi, Rusi, recimo, tokom 18. i pogotovo mi 19. veka, kad smo počeli da razmišljamo tuđom glavom, a ne svojom, i to je uslovilo i 20. vek srpski toliko turbulentan, toliko raspolućen sistemima demokratije i autokratije. Znate, to se na zapadu nekad i prožima, ali to je kod nas često rasečeno potpuno. Mi imamo periode nekakve demokratije, pa onda imamo periode strahovite autokratije, čak i diktature. Dakle, ta sabornost koja je ostvarivala ličnost je nešto što je davalo jedan smisao svetosavski, kao glavni smisao eshaton, carstvo Božje i spasenje u okviru ovog sveta. Ja ne kažem da mi nismo taj pali Adam, jesmo, ali kod nas se preko otkrovenja sačuvala ideja ili bar se snažnije sačuvala ideja, i to je na kraju krajeva moje mišljenje, vi ćete dobiti priliku da pitate ako imate nešto, to je dakle moje mišljenje da se jasnije sačuvala kroz otkrovenje ideja o onom Adamu, Adamu prvom. Tako je nastajala srpska demokratija. Međutim, ušavši u 19. vek, siromašni 500 godina, 400 bez države, mi smo se okrenuli zapadu i počeli da uvozimo zapadne teorije, koje su nas, mislim, pitanje je da li smo mi tu imali izbora nekog, sad o tome je teško raspravljati, ali sve te zapadne teorije su nas, dakle, uvodile u jedan sistem kakav je na zapadu. Samo što pazite, zapadni čovek je tako konstruisan. Ako ja uzmem model ponašanja nečiji drugi, on će za mene biti mnogo pogubniji nego za tog čoveka. Čak i ako je loš, ako je i njemu loš, za mene će biti još pogubniji. Znate, ima jedna opaska svetog vladike Nikolaja Velimirovića kad je u Rusiji zavladao komunizam i onda ovi Evropljani govore, kaže, eto, vi ste hvalili pravoslavnu Rusiju, vi ste govorili da ona može da kaže novu reč svetu, zajedno sa Dostojevskim, jel? A eto, vidite dokle je ona došla. A njima vladika Nikolaj odgovara ovako. Kaže, nemojte da likujete. Kaže, to što vidite u Rusiji, to ste u stvari vi, samo u ludačkoj košulji. Suština je ista, samo što je to kod Rusa, ovo što sam rekao, kao i kod Srba, došlo do paradoksa, došlo do takvog ekstrema da se baš prepoznaje. Na zapadu se to i ne prepoznaje i teško je prepoznati neke moguće devijacije.
Šta hoću još da kažem? Primanje zapadnih institucija nije moglo da potire u Srbiji ovo sve što se dešavalo prethodnih vekova. Taj jedan duh pravoslavni, saborni, taj jedan duh nije mogao odjednom da se potisne. Pazite, on ni danas nije potisnut. On je danas oštećen kao nikada do sada, ali nije potisnut. I upravo taj duh, a ne demokratija, a gledajte, taj duh je duh vrlina pravoslavnih, taj duh je po meni, recimo, Srbiju izvukao iz ratova iz 1912. do 1918. Taj duh je uspeo narodu, duh trpljenja, je uspeo da obodri narod da izdrži Golgotu preko Albanije, 3 godine bez otadžbine i tako dalje. Mnogi, verujte, savremeni, da li istoričari, da li neki drugi, će kazati da je to taj demokratski duh. Ne negiram demokratiju, ali duh vrline, jer vrlina ima snagu, vrlina je nešto najjače. Nije najjača institucija, nije trpeljivost. Trpeljivost, znate, kad vam pričaju, treba biti tolerantan. Kaže, pa to je neka ravnodušnost. Znači, ako neko nešto radi, ja ne treba da mu zameram, ali treba da me baš briga za njim. Pravoslavni duh je ljubav. I upravo to je ono što su Srbi imali i kroz šta su prošli, naravno, i to je omogućilo jednu demokratičnost pre Prvog svetskog rata. Dakle, sad ulazimo u srpsku istoriju tokom 20. veka, dakle, 1918. godina, Srbi su demokratičan narod, i to im i Englezi čak priznaju, i u jednom takvom narodu se rađaju i vođe, kao što je bio Nikola Pašić, a Nikola Pašić u sve ono što ima i mana čovek, jel, kada ga uporedite sa nekim kasnijim političarima, vidite da mu nisu ni do kolena, u svakom slučaju. No, posle 1918. godine, Srbe je zadesila jedna strašna tragedija. Ne kažem da srpski demokratski duh koji su izgradili i da srpski pravoslavni duh ne bi bio na velikom ispitu i da se možda ne bi krunio, ali ulazak u državu naroda potpuno suprotnih, neiskren ulazak u tu državu, je uslovio da ta demokratija koja je vladala prvo od 1918. do 1929. je toliko iskvarila Srbe da prethodnih, mislim, 1000 godina nisu bili toliko iskvareni. Dakle, ta demokratija koja je na sve ličila, samo nije ličila na demokratiju, je na neki način, i sad potvrđujemo ovu tezu, naterala kralja Aleksandra da 6. januara 29. godine praktično raspusti parlament, raspusti sve stranke, ja to ne opravdavam, ali to je bilo u kontekstu spašavanja države. I on je čovek, posle ubistva u Skupštini 28. i ranjavanja Stjepana Radića kao neospornog vođe hrvatskog naroda, i on je u Skupštini, i on je pričao sa Stjepanom Radićem i pokušao je i predložio mu je da ocepi Hrvatsku. Išao je kod Francuza, išao je kod Engleza. Međutim, znate, Nemačka je pobeđena u Prvom svetskom ratu. Napravljen je jedan versajski sistem, Jugoslavija je bila bitna karika u tom sistemu i on to nije mogao. Njemu je ostalo ili da puste da se ubijaju u parlamentu od silne slobode koje... Znate kako je ta sloboda narasla? Sloboda je narasla da je mogao da kaže svako šta hoće, da je mogao neko da kaže Srbima koliko košta ta vaša krv da je platimo. To nije sloboda, to je neodgovornost. Mislim, nije bitno što je Srbima, i Srbin ako Hrvatu to kaže, opet je neodgovornost. Dakle, ta demokratija je toliko došla u situaciju da sve slobode čovekove pretvara u razvrat i da ih zloupotrebljava. I u tom trenutku, kao što kaže Alexis Tocqueville, francuski
sociolog koji je izučavao demokratiju u Americi, kaže kako su Amerikanci mudri, kaže oni ovako, kad vide da su se slobode raširile, da postaju destruktivne, oni ograničavaju slobode da bi sačuvali slobode. Znate, to vam je kao kad ja sam predavao u školi, u gimnaziji, kad deci date preveliku slobodu, vi im odmah onda oduzimate neke stvari da bi sačuvali od propasti. Prevelika sloboda, raskalašna sloboda, vodi u propast. I upravo to radi kralj Aleksandar, no smrću kralja Aleksandra i na pritisak zapadnih saveznika obnavlja se demokratija pod knezom Pavlom i mi znamo kako ona završava. Ona završava tako da praktično ta država i bez drugog svetskog rata počinje da se raspada. Stvaranjem Banovine Hrvatske 1939. godine, da bi se stvorili uslovi za pomirenje Srba i Hrvata, praktično ta država počinje da se raspada. Svedoci smo da i od 1991. do 1995. bez nekog rata velikog da se ta država raspala. Koliko je ta demokratija bila trula? Koliko su te slobode pre svega uticale? Znate, da bi bilo koji društveni sistem funkcionisao, potrebno je da je zdrav čovek. Ako su ljudi bolesni, ako su ljudi pohlepni, ako su ljudi, taj sistem, možete vi napraviti zakone kakve god hoćete. Džabe je. Znači, ta demokratija je toliko iskvarila ljude da pojava komunizma uopšte nije slučajna. Komunizam, ako ga sagledamo u njegovoj ideologiji, on je više smešan nego žalostan. Ta jedna ideologija, ta jedan koncept sveta gde nema Boga, gde je to tako sve pojednostavljeno. Rekao bi čovek, i to se građanska klasa zaista je čudila, kako sad ovi mogu da vladaju. Ali nisu shvatili da su oni moralno bili iznad, da su više verovali u to što pričaju i da su na neki način ovi toliko bili iskvareni, a znate, iskvarenost je nemoć. Zlo je nemoć. Ako ste vi iskvareni, vi onda nemate snage. Ovi, koliko god da su bili naivni, moralno su bili, koliko god mi je to teško da kažem, moralno su bili jači. I otud je i došlo do komunizma, dakle, sad do jednog oblika autokratije, koji je u svojoj prvoj fazi, može se reći, bio onaj najgori oblik autokratije, diktatura. Baš diktatura. Kasnije on se modifikovao kroz razne, kao što znamo, Titove aranžmane geopolitičke i sa Amerikom i sa Rusijom i tako dalje, time je dobio legitimitet. Ali je i on, kao što sam rekao i na početku, kao i svaka autokratija, stvarao uslove da dođe kasnije do još većeg pada, do još većeg rasturanja države. Ali pazite šta imate u... Komunizam je idealan primer da se to dokaže. Vi kad imate jednu državu, ona ima institucije svoje. Ona ima sistem, ima institucije. Institucije moraju da funkcionišu. E sad, nisam ja neki ljubitelj institucija, baš da ih nešto baš jako volim. Ali zašto su one potrebne? Ako postoje institucije, onda se čovek uči jednom pravilnom ponašanju. Onda se čovek uči da poštuje, da bude poslušan, da uvažava nekog ko radi na tom radnom mestu. Znači, jedan model razmišljanja i ponašanja se razvija u čoveku. A ako vi to nemate, ako imate ilegalan upliv partije, što je bilo, institucije države, e onda taj čovek koji je član partije dođe na šalter i sad ovaj kaže imaš tačnu proceduru, moraš prethodnu trojicu da sačekaš, pa onda moraš da odeš na onaj šalter, pa da onda dođeš, koliko god je to komplikovano, to treba da se poštuje. E, ali on kaže ja sam član partije, ja hoću preko reda. S jedne strane, to kvari njega, s druge strane, to stvara ozlojeđenost kod drugih. I to vremenom urušava sistem. I vi ste videli, zanimljivo, od Sovjetskog saveza, taj sistem je pao, to je prosto neverovatno bilo.
Da je neko pričao kako taj sistem da padne, recimo samo nekoliko godina ranije, rekao bi da bi trebalo da se upotrebi nekoliko flota američkih, ne znam koliko atomskih bombi, ne znam ti nija čega. Bez zrna baruta je sistem pao, zato što je iznutra bio truo, urušen potpuno. Kao jabuka koja s polja izgleda lepo, ali unutra je nagrižena, nagrižena i samo jednom otpadne. Tako je taj sistem pao. Kada je taj sistem pao, naravno, Srbija je ušla u jedan period koji možemo nazvati, dakle, period 90. godina. Prvo, on je turbulentan svakako. Ušli smo u jednu situaciju gde se država raspadala, gde je narod bio rasut, gde je trebalo naći model da se pomogne tom narodu. Dakle, i da smo bili mnogo snažniji, mnogo stabilniji, teško bi izašli iz toga, ali možemo reći da je vladao jedan sistem mešavine demokratije i autokratije sa naglašenim delom autokratije, ali posebnog tipa. Autokratije zasnovane na harizmatičnosti jednog vođe. I to je opet jedan oblik autokratije gde institucije simuliraju demokratiju, ali vi s druge strane imate poslednju reč jednog čoveka. Mi smo ušli u jedan takav sistem, možda je po meni čak takav sistem u tom trenutku bio potreban, jer da nije bilo jednog takvog harizmatičnog, ovi ostali teško da bi se išta mogli dogovoriti. Time ne opravdavam Miloševića, na kraju krajeva ja ovde ništa ne opravdavam niti osuđujem, prosto pokušavam neke procese da sagledam i da vidim njihov smisao i da negde pokušam i da pomirim možda neke stvari koje i nisu na izgled pomirljive. Kada je taj sistem pao, kada su odrađene sve stvari koje su trebale da budu odrađene na Balkanu od strane velikih sila, sad ću ući stidljivo ovaj period posle 20. veka i time ću završiti, dakle, još neki 5 minuta. Mi smo ušli u period navodne demokratije, ali to je kolonijalna demokratija. To je kolonijalna demokratija koja je primenjivana preko vojnih intervencija, ekonomskih intervencija i penetracije transnacionalnih kapitala u države u tranziciji. Prvo u Latinskoj Americi, onda u Istočnoj Evropi. I upravo to smo mi doživjeli. Znači, jednu simulaciju demokratije gde smo imali nekakve slobode, ali su nas te slobode dovele do toga da smo rasprodali sve, da smo postali praktično prosjaci i da je to negde uslovilo da sada ulazimo u jedan sistem gde je potrebna, ajde reći ću opet žargonski, čvršća ruka, da bi se spaslo što se spasti može. Mislim da je čak posle Miloševića bio potreban ovaj period, ali bez ovoga svega što sam nabrojao, da se mudrije vodilo, kao što mislim da je sad možda potreban ovaj period, ima svog smisla, da bi se na neki način spasilo ono što se spasti može. Šta će dovesti ovo? Da li će dovesti do kasnijeg urušavanja institucija, da li će dovesti do urušavanja države, na kraju krajeva pred nama je, vidjet ćemo, baš iako sam stidljivo ušao u 21. vek, u proroštvo ne bi ni stidljivo dakle ulazio. Za kraj još nekoliko rečenica. Mislim da je težnja pravoslavlja, svetoslavlja, ono glavno čega treba da se drže bar pripadnici srpskog naroda. Ne mislim da drugi to treba, drugi imaju svoje tradicije, svoje vrednosti, ali pripadnici srpskog naroda mislim da treba toga da se drže. To je teško sada, jer mi smo otuđeni debelo od tradicije, ali treba se pokušati vratiti. Treba pokušati trpeti, i treba pokušati se uključiti u sistem koliko je to moguće. Nije lako, ali osuđivanje,
kritikovanje, svrstavanje, da li demokratija, autokratija, da li ovo ili ono, da li ova stranka ili ona, da to čini polarizovanim društvo i da nas to čini šizofrenim. Jer znate, šizofren čovek je neotporan. On je idealan za usmeravanje. On se usmerava u pravcu koji strateški odgovara nekim drugima. Mislim da je to suština priče i mislim da je suština priče da treba da težimo ka onom prvobitnom Adamu, koliko god da smo daleko od njega, treba da težimo ka njemu, a novi Adam je Hristos, dakle, da težimo ka Hristu i da težeći ka Hristu sve ove društvene i državne komplikacije i konflikte i uređenja ćemo ne mnogo lakše, nego, verujte, ubeđen sam, jedino tako rešavati. Drugčije se oni ne rešavaju. I ekonomija i sve ostalo. Znači, to je jedini put Srba koji je zacrtan od Svetog Save.